mnogi su mislili da ona neće imati fanove ukoliko ostane bez Mature. I mnogi su komentarisali ukoliko dođe do toga da Matura i Anita raskinu i da se dese neke stvari, da će Anita ostati bez svoje podrške ili ti fanova. Ali dokazalo se totalno suprotno. Od onog momenta kada je raskinula sa Maturama, koji vjerovati komentarima po društvenim mrežama, Anita je dobila ogromne pratioce i fanove. Pa tako ti fanovi ovoga puta za dan zaljubljenih poslali su Aniti i Anđelu predivan poklon. Međutim, jedan poklon izmamio je osmijeh na Anitinom licu, a stajalo je: Anita je elita. Jovana Tomić Matura bila je u Pušioni za to vrijeme, i vjerovatno nije bilo možda prijatno zbog poklona koji su dobili Anita i Anđelo. Sve u svemu, mnogi komentarišu da će je veza Anita i Anđela da završi se jako brzo, s obzirom da ne vide tu neki pomak ili hemiju ili ljubav, ne znam ti nija, bar tako komentari po društvenim mrežama stoje, ali to su samo komentari. Mi ćemo naravno ostaviti na vremenu da djela pokažu i vrijeme da li će oni biti zajedno ili neće, i šta će sve da se izdešava u njihovom ljubavnom odnosu, da li će biti zajedno ili neće. To će najbolje da pokaže vrijeme, koje sigurno polako i odmiče, uskoro će kraj reality programa, pa ćemo tada vidimo da li će biti zajedno ili neće. Ovoga puta pokloni su stigli u Bijelu kuću, Anita je bila presrećna kao i Angelo. U jednom momentu Anita se totalno i nasmijala kada je i dobila poklon sa natpisom "Anita je elita". Inače, mnogi su prognozirali da je ona upravo i pobjednica ove sezone reality programa, a da li je to tako, saznaćemo uskoro.